Zagorskog lista smo vidimo da je velika rasprodaja, dućan se zatvara, da. Veliki su popusti, pa ste iskoristili priliku. Jesam, iz Karlovca. Iz Karlovca da. Prek došli. A jesam. Kako ste čuli da je to? Slučajno sam jučer vidjela na stranici. Aha. Od Rozisa, da. I 50% sniženje. Na sve, tom... da. A to je već sniženo, jel pa tako da jako povoljno, isplati jako se, da. Pogotovo za djecu koja to brzo iznosi, ne isplati se kupovati. Onda jel ste pronašli nešto? Pa jesam i za sebe i za dijete i loptu, evo i tako jesam. Znači isplatilo se po tegu. Isplatilo se, je, je. Pa čekao sam 15 minuta, tako. Znači nije prestrašno gužva. Da, slučajno sam naišao, tu blizu živim pa na vrati često, tako da. I našli ste nešto? Da, torbu, evo, za torbu. Teretanu. I sniženo je 50%. Je, 50%, da. Znači koliko ste potrošili, jak? 130 kuna. Znači isplatilo. A bila je 260, tako da. Zadovoljni ste? Je, je. Jel mislite još po nešto doći ovih dana do 13. traje? Pa, kakav je izbor uopće unutra? Pa sad već slabije. Bio sam već tu dva navrata, ali tri. Uh-huh. Tako da sam kupio sve što se trebalo. Da, je. Da. Niste niš našli, vidim. Nisam, imam malu nogu, pa to su samo veliki brojevi, sad niš mi ne odgovorio. Niste niš obavili. Nisam. Ali imate nutra, imaju po 3-4 vrećice kaj vam je bilo. I velika su sniženja, znači. Da. Naprimjer, tenisice su 600 kuna, ali imaju uz pola cijene 50%, znači 300 kuna, ali već su lijepa i kvalitetna. Čuli smo, pa to nam je bilo usput. Pa. Jel se isplati, jel ste našli neke? Pa tak, nema još dosta stvari. Pa. Već su rasprodali dosta, ali ipak se nešto pronašli. Da. Znači treba iskoristiti priliku. Da. Jel već dugo čekate tu u redu? Nije, danas smo prvi tijek. Sad smo došli, nije niti gužva velika. Gdje ste čuli? Kako je jučer bilo do onoga tam skroz, do Riboka. Ozbiljno? I gdje ste čuli za sniženje, ko vam je rekao? Tu smo doma, nisam da znam. Da znam. U studiju mreže.